da i pozdravim Nešu, koga toliko volimo. Mi smo se najviše družili sa Peđinim bratom, Neš. Neša je legenda bio, dolazili kod njega kući, igrali igrice, a tada je Peđa bio bog u Solunu. Već je krenuo, on je bio MVP lige za 21 godinu. Prvi strelac MVP lige, kad je pao kuža u finale, 98. U finale, i onda je posle lockdown bio, ako se sećaš, 99. I onda odšao NBA. Već je potpisao sa Sacramento, a on je u Solunu bio, pazi, šetaj ljudi i pada, taka reputacija bila. I onda naravno, kako to već ide, svi vole malo kad se pojavi Peđa, a nas dvojicu letimo kod njih kući i direktno kod Neša, jer imali smo onaj igricu, sećam se, onaj Looney Tunes je bio i FIFA tada posle, Miloš krenuo s njim da igra, a mi ne primetimo Peđu. Znaš, volili smo mi njega, stvarno i volili, ali Nešu smo obožavali, Nešu i njegove roditelje, Brku i Branku i baš.